svega. Pa reko Lela, pa ti si pesnikinja. Šta će nam pričice, šta će nam igrice, pa jel ti vidiš šta ova naša deca rade? Oni samo gledaju tablete, gledaju mobilne telefone i njima treba da učestvuju. Nema ništa od pričica, igrice. Ajde ti, pesniče, moju dužnost svoju znaš. Boga mi je Lela za 3 meseca pretočila 10 pričica u pesnice. I tako je meni slala. Kaže, ajde, to će ti vi tamo sa te teološke strane malo dobro, rekao, ajde. I tako sam malo neke sugestije davala, ali pesma je stihovala. Lela je stihovala. Ona je tu napravila novi, što kažu, pojavni sadržaj, ovako opipljivi. Tako je. Živo. Oplotila je. Jeste. I vidite sad, desilo se čudo koliko ona ima privilegiju kod svetog vladike pesnika. Lela. U našu crkvu su došli, bilo je jedno predavanje vezano za žitije svetog vladike Nikolaja, urednici, ne znam, iz Glasa crkve iz Valjeva. Tom prilikom je doneta ikona svetog Nikolaja iz manastira Lelić. Tom prilikom, tu nam je Lela i otkrila to na kraju u pogovoru, kaže, posle celivanja, naravno, kad smo svi celivali ikonu, zaista je desilo se jedno čudo, nije čudo. Lela, koja je inače u to vreme bila malo zdravstveno ovako uzdrmana, ona je zaista, kad je otišla kući, dobila isceljenje. Ne samo to, 3 noći i 3 dana ona nije mogla da spava. Samo je stihovala. Za 3 dana i 3 noći 10 pričica je pretvoreno u 10 pesama. Predivnih pesama. Tako da ja kažem, zaista treba da verujemo. I ja sam toliko bila radosna što je ona mene, eto, tu uključila da ja bar mogu da pratim to, a ja sam donekle i krivac što je ona to ispevala, što sam je usmerila u tom pravcu. I to je ono što nas sve raduje, a nadamo se da će ipak ovo naići, da će uslišiti i oni koji bi trebalo da obrate pažnju na ovo i da će to zaista biti kao dopunsko sredstvo deci za verovanje. Veroučitelja, da ne brinemo za našu duhovnost, dok je ovakvih pesnika koji čuvaju srpstvo i stari zavet nose u duši, da ne brinemo o našoj srpskoj duhovnosti i putu. Dragi gosti, hvala vam što ste u ovo veče starog novembra bili sa nama. Zahvaljujemo se na gostoprimstvu našem ocu Trajanu, zahvaljujemo se autoru. Ja vas sve pozdravljam, a pozivam ko hoće da kupi knjige, Leline divne knjige, prvenstveno Tkači srebra, pa i dečija knjiga su u uglu desno. Hvala vam još jedan. Samo da se slikamo posle, zahvaljujem se jednom i drugom horu, naravno sa svima. Blagoslovimo je za ovo istinu, blažiti tja, govorate Boga našego, česnješuju heruvim i slavnješuju besranjenija serafim, bezisternija Boga, slova rošuju, slušuju.
Nikolaj, ja ne znam da li neki ne znaju. Evo sada i počne. Zato mi je dakle uvečer, ali oni mi tu došli da sam počne, da ga